Brate, izmene vrh jovaka. Ti se sviđa ovo? Da, šta je sad to? Pa za tebe. Šta ti kažeš da je loše? Jel ti mene zezaš? Što? Čekaj, Maksi, jel nije malo jadno ovo života ti? Šta? Što je jadno? Pa što ti misliš da nabuđiš neko ludilo, brate? A? Meni ovdje jaje. Šta misliš o varijanti bez jebanci, jer smo to nešto se ovako zebave pričali? Da iskoristimo ovu tvoju scenografiju. Ne možeš to da se snima zato što tu snima neka, kako zove ona? Ma dobro, pazi, tu možeš deo da iskoristiti, ne možeš da sanjaš zarad igranja, pazi, ja ne možeš. Krevete i sve to. A što ti ne bi kao, vi krenete odavde i kao koreografija, kao wow, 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 i odete tamo. Znači, kaži mi sad otvoreno, da li ti se sviđa ili ti se ne sviđa ovo? Nemoj zbog mene, nego kaži, ja ne poznaš, da li ti se sviđa ili ne, pošteno mi kaži. Ne. Ne. Ali te volim i da. Zamislili smo kao, nas četiri, pet kao ležimo, zjebamo se, ponela je svaka ono kao one slušalice, sve kao moderno. A ovo mi, brate, malo vuče u... Ja sam mislila da je sofa, bre, neka moderna. Šta vuče, bre, ovo nije normalno, nema, bre, u karton naselju. Čekajte, ajde da vidimo šta je tu, ajde da vidimo šta ćemo da uradimo. Ovo su slika katastrofa. Ej, smejaće nam se ljudi, Nikola. Brate, mi one u satinskim spavačicama, ono, brate, p***ine, kao, ja... Bože. Ovo je jeftino. Pa zašto ja imam satinski bademant ili ono, nemoj me zemljati. Ovo je jeftino. Mi smo planirali da... Ovo tebi izgleda jeftino. To bude bekak. Ajme zebati, pet ljudi radimo. Nemam gde da sednem, zile, da legnem. Evo ti, izvali se ovde. Imam ideju. Pa nije, brate, nije, brate. Ja sam u satenu. Samo probajte, da i kako izgleda, pa ću da vidimo šta možemo da ubacimo. Aj, molim. Rasplakaću se, brate. Nemam. Srce me boli. Boli srce. Te neko zapoje. Ja se izvinjam reži, ja sam doživjela srčani napad, neki duševni bol. Jer ja ću da umrem, brate. Znači, ovdje mi došla duša. Gotovo. Ne mogu. Nije ti predošla. Počet ću da plačem svega mi na sve. Pazja, za tri, dva... E sad ću da glumim. Ajmo, razvali. Muzika, akcija. Za Sofi. Pa, Desus, pa kako ti je... Bez ovoga, nema šanse, ljudi. Pa ja, ne, a-a. Ne, ne, ovo je sasvim ok. Ma, brate, molim te, pa... E, sad je bolje. Ako se mi smijemo ovdje u studiju, nemoj, brate, ceo sve da mi se smije. Ma, debe, pa... Ne, kralju, mi imamo sve kao moderno. On je meni rekao, sofa, prekini. Ovamo si. Ili ovamo. Šalimo se, Mico, imaš pravo scenografiju ovoj ženci. Ma, preži, bro, mene, bre! Nemoći... Jo, Bože, preži mi da patim se zvonda!